Biti mladi šef u Srbiji je izuzetno teško. Teško je naći šefa koji će vas obučiti, koji će vam pokazati, koji neće imati sujetu. Uglavnom kada pitate nekog od kolega za neko pitanje, za neku pomoć, za neki savjet, da vam kaže ono što znam, ne ilazite na prepreku. Jer nekako to takmičenje, iako je uvek poželjno da bi svako bio bolji, nije baš sportski u Srbiji. Nažalost, to tako moramo reći, jer malo je kolega koji mogu biti pravi mentori mladim šefovima, mladim kuvarima, koji će postati kasnije šefovi. Mi ćemo danas ugostiti jednog takvog, jednog koji radi sa decom i koji radi i obučava mlade kuvare i uči ih pred svega vrednostima života, a kasnije naravno i tehnikama u kuvanju. Zato je naš gost danas jedan od boljih mentora u Srbiji i dobar kuvar, Dejan Stanković. Zdravo, Marijana. Zdravo, Dejane. Izuzetno mi je čast što si danas sa nama ovdje i što ćemo danas zajedno kuvati. Također, moje zadovoljstvo. Također. Kao što kažem, ti si jedan od retkih stvarno šefova onako koji rade sa decom i sa mladim kuvarima i koji im pokazuje bez rezerve ono što zna. Pa trudim se da prenesem na mlade ljude da je zapravo rad nešto što nikad ne može niko da ospori i da samo sa radom mogu da steknu danas sutra ime šefa. Kod hrane nema prevare, kod hrane nema laži i samo istinom i svojim radom, zalaganjem i trudom mogu da izvuku osmehe na lica svojih gostiju i to je najiskrenija stvar koju može čovjek da učini za svoje pokolenje. I druga stvar, zbog čega sam te danas pozvala, što si ti izuzetno veliki poznavalac srpske narodne i tradicionalne kuhinje, pa ćemo isto zbog toga pripremiti jedno jelo koje ima malo aspekte nekog konvencionalnog, malo modernog. Pripremat ćemo danas šta? Danas ćemo pripremati zeca, konfi, sa sunđerom od blitve. Pripremat ćemo karpače od džigerice. I cveklu, sosu cveklu, da, iz pakodžeta. Ništa, pa da krenemo zajedno naše ovo putovanje. Mi smo džigericu skuvali. Skuvali smo, posolili smo vodu i to je to. Znači, nema nikakve neke preterane filozofije, posle samo tanko sečemo, lepa juneća džigerica, zdrava. Tako je, da ne bi oksidirala, pošto se to dešava sa džigericom, vratit ćemo je u frižider i oštačuvati je tako do serviranja. Vakumirali smo naš zečji but i šta ćemo sad raditi? Sada ćemo ga staviti u sous vide. Koliko ćemo ga kuvati? 4 sata. Tako je. Temperatura koja je potrebna za razgradnju kolagena je 72 stepena, zbog toga vi možete ga staviti od 72 pa najviše u zavisnosti koliko brzo želite da se spremi. Mi ćemo ga kuvati na 72, 4 sata. Sad ćeš pokazati kako ćemo napraviti sunđer. Znači u posudu za Thermomix stavit ćemo jaja, stavit ćemo brašno, šećer, sve, da, malo belog luka, što ide jako lepo, pirea, paćo, onako baš ide lepo. I malo ćemo prstohvat soli. To ćemo ostaviti sa strane. Stavili smo da se blanšira. Blitvu smo oblanširali. Kada se oblanšira, znači da ne bi oksidirala, da ne bi izgubila svoju boju. Prebacimo je u hladnu vodu. Či jako je bitno da znaju ljudi da ne trebaju kuvati tu zelenu, znači tako da to ne umre, što bi rekli, dok ne uvene. Naravno da ne. Znači samo kratka termička obrada i znači da bi se čuvali boju, samo u hladnu vodu potopimo da malo popusti i to je to. Dok ja cedim blitvu, ti ćeš isto reći zašto sam ti ja u stvari pozvala u emisiju. Pa zato što poreklo vučem od Kneževske loze Vojnovića, a inače su Vojnović i Kneževska loza koji su bili kneževina u Raškoj oblasti, inače iz Vučetrna i najstariji zidani most iz Vučetrna na Kosovu je Vojnovića most.
Oni su bili od dve rođene sestre deca, tako da... Dušan i Vojnović su bili, Dušan, Miloš, Alotman i Vojislav. I kako misle da pravimo Dušanovu trpezu bez direktnog Dušanovog potomka? Naravno, to je najbolje. Ništa, iscedili smo našu blitvu, stavit ćemo da se sve izblenda u Thermomixu. Sad ćemo procediti našu smesu. I ništa, kad smo stavili, onda ćemo staviti patrone. Da? Ti si jači. Da. Ovdje smo izbušili par rupica malih u plastičnu čašu. Lakše možemo da izručimo da ima vazduh, to znaju ljudi koji kad pavlaku... Bitno je, da. Do trećine je bitno, manje od pola da bude. Tako. I stavit ćemo ga 30 sekundi. I napravit ćemo emulziju putera. Napravit ćemo od putera bundevinog, od pirea od belog luka, mleka, napravit ćemo jednu emulziju koja će nam biti lepa kao dodatak uz ovo naše jelo. Da objasnimo, emulzije su u stvari mešavine uljenih, odnosno masti i vode, koje se mogu povezivati i sjedinjavati sa lecitinom kako bi ostale kompaktna masa, ali s druge strane pokazat ćemo vam kako se emulzija može isto napraviti bez dodavanja dodatka neke bilo kakve supstance, jer lecitin iz mleka će je povezati i ostaće kao jedna masa koja će biti onako zajedna i kompaktna, ali potrebno je povremeno je promešati jer će se ona vremenom i sama opet razložiti. I izdaje se da masnoće. Stavit ćemo prvo puter od bundeve. Pa ćemo staviti paste od belog luka. Nisam tako kašikice. Mi volimo beli luk. Dobro, mnogo je. Beli luk, kad je pire od belog luka bareni, oni ne osjeća se toliko. Nema onaj povratni. Vi možete razdeliti ovu emulziju koliko vi hoćete dok ne dobijete željenu gustinu. Nama je potrebno da konzistencija bude takva da se može sipati kašikom i da se može s njom raditi i crtati sosevi, tako da je apsolutno dovoljno. Ako se počne raslojavati emulzija, samo promešajte i ona će ostati kompaktna. Naš suvidinani batak smo izvadili i onda ćemo ga... Sada ćemo ga pržiti na bundevinom ulju. Zagrejemo tiganj. Ono što je jako bitno kod prženja, to je ono savjet za mlade kolege. Znači da namirnica uvijek mora da ide na zagrejan tiganj. Francuski rez se može raditi i pre i posle pečenja. Ja mislim da je mnogo lakše kad se radi posle pečenja, jer pošto ima onih tetiva i hrskavice i onda je mnogo teže da se lepo očisti kost kada je sveže. Bitno je samo, znači, lepo ovako napraviti i očistiti kost. To izgleda onako interesantno, izgleda čisto. Tako je i u srednjem veku su obično uzimali uvijek za batak. Tako je, uvijek za kost, za zglob. Da, to znamo svi iz filma. Sad ćemo peći naš batak. I što kaže Deki, je li gotovo je naš batak? Gotov, naravno, pošto je bio suvidiran, naravno da je gotov. Sada ćemo ga izvaditi i odcedit ćemo ga od viška masnoće. Kao što vidite, dobio je tu neku zelenu boju koja nije zato što je on nešto pokvari ili mu nešto hvali, nego je jednostavno od bundevinog ulja. Skinut ćemo višak te masnoće i ostaviti da se odcedi dok mi ne spremimo sljedeću komponentu. Šta ćemo spremiti kao zadnju komponentu? Spremit ćemo, malo ćemo uzeti, propržiti bundevino seme, zapravo karamelizovati na medu. Pošto su to, med je bio nekad izvor šećera zapravo
Da, u srednjem veku, da. Da, nisu imali definisani šećer kao što sam ja pričala u nekom od epizoda, znači oni su naslađivali prirodnim namirnicama, medom uglavnom i koristili su i tad, verovali ili ne, steviju, jer stevija kao prirodni naslađivač je bila zamena velika za šećer. Zato smo i odabrali začiće, zato što u srednjem veku su najviše koristili zapravo ulovljene životinje za ishranu. Tako je. Kada smo karamelizovali naše semenke, stavit ćemo ih na papir i papir za pečenje. Lepo ih ovako rasporediti. Zbog toga mi radimo sa molekularnom gastronomijom gde kroz moderne tehnologije možemo unaprediti naša jela. Sad ćemo samo na tihoj vatri otopiti izomalt, presuti ga preko i koristiti ovo kao dekoraciju. Možda bi Dušan duže vladao da je ovakvu hranu. Da, posebno da smo mu nas dvoje bili kuvali, da. Topili smo naš izomalt i prelijat ćemo ga preko bundeve. Sada ćemo Dejan i ja servirati naše jelo. Stavit ćemo karpaccio, džigerice. Iznutrice su se dosta koristile u srednjovekovnoj srpskoj kuhinji. Ne bi ljudi verovali kako je lepo. A toliko jednostavno, da? Odlično. Ti si osušio i doneo svoje sušene cvekle. Pa ćemo isto i malo. Jako lepo miriše. Da, baš interesantno. Naše jelo je posluženo. Uživajte.